Nedavno završeni Međunarodni sajam knjiga u Beogradu posetili su i bibliotekari Narodne biblioteke Pirot. Ovu posetu iskoristili su da obogate fond ove ustanove kulture. Kupljene su knjige u vrednosti od 200.000 dinara koliko je biblioteka izdvojila za ove namene. Pozajmno odeljenje za odrasle kupilo je knjige vrednosti oko 60.000 dinara koje će se uskoro naći na policama sa oko 30.000 naslova. Uzeti su onako naslovi za koje smo mi smatrali da su možda najpopularniji u ovom trenutku ili one koje su naši korisnici najviše tražili. Znači, ono što bih istakao da smo nabavili za odeljenje za odrasle Narodne biblioteke Pirot je pre svega od Petera Handkea, ovogodišnjeg Nobelovca, Veliki pad. Onda izdvojio bih tu Vedranu Rudan, Ples oko sunca, Neleta Karajlića, nastavak knjige Solunska, drugi deo, od Elene Ferrante, koja je isto jako tražena, njen najnoviji roman Mračna kći, od Grossmana, Njeno telo zna, Yu Hua, isto kineski autor koji je dosta popularan u poslednje vreme, Vapaj na kiši, Igor Marojević, Ljubica Arsić od naših. Na ovogodišnjem sajmu koji je održan pod sloganom Pismo glava učestvovalo je više od 500 izlagača iz Srbije i inostranstva. Jovanović kaže da je i Salon knjige i grafike u Pirotu odlična prilika da se dodaju novi i aktuelni naslovi. Ove godine u Beogradu je, kako sam čuo, učestvovalo preko 500 izdavača, što naših, što inostranih. Možda je to neka razlika u odnosu na naš pirotski sajam, da nedostaju izdavači, sem Lagune možda i, ne znam, Vulkana, koji su standardni svake godine, možda ne bi bilo loše da još neko od njih da udela u našem ovom domaćem pirotskom sajmu knjiga. Dopunjene će biti i police naučnog odeljenja i kutka za biblioterapiju. Najmlađu publiku očekuju knjige Neću da mislim na prag Sonje Ćirić, Poziv Nikolete Novak, Mačak iz Kakutovo jaje Andrije Miloševića, Muzika traži uši Dejana Aleksića, Mene je teško voleti Jasminke Petrović i 100 sati mraka Ane Volk.